Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan video. Ja sam danas htjela da probam rutinu za valovitu talasastu kosu, kovrđavu, kako god. Ja sam ovu rutinu probala na faksu pre par godina i ispalo je fino, pa mi je palo na pamet opet da probam, pošto treba mi neka promjena sada za leto. Treba mi nešto puno volumena, onako veselo. Skratila sam kosu zadnje vreme poprilično. I htjela sam da probam opet to, možda mi to doda malo onako volumena, pošto moja kosa nije skroz prava, ima malo talasa ili neke teksture u sebi koja je malo naporno praviti baš na talasa, ali ajde da probam. Kupila sam proizvode koji će mi trebati, ili barem mislim da su to ti proizvodi, ali vidjet ćemo. Ali prvo idemo na pranje kose. Ja nisam profesionalac i nemam iskustva sa ovim, pa me nemojte slušati, ali videe koji sam ja gledala kažu da treba da samo operem kosu normalno kao i do sada. Koristila sam isti šampon koji sam koristila i do sada i stavljala sam 2 puta šampon. Nakon ispiranja šampona stavila sam masku opet koju sam koristila do sada uvek i raščešljala je malo kroz kosu i isprala sa time da na kraju neću posušiti kosu kada je isperem, već ću samo onako da je zgužvam, da iscedim vodu koliko mogu i ostaviti tako. Sada prelazimo na stilizovanje. Treba kosa da bude, koliko sam ja čula iz videa koji sam istraživala, da bude onako poprilično mokra da kapa i samo da je iscedite onako koliko možete i to je to. Sada, kada sednem sad ovako ovdje u stolicu, prva stvar koju ću koristiti je ova curl cream, znači ova kao krema ili ne znam, balzam za lokne i neku vodu u nekoj fajtalici. Poenta je da kosa bude što mokrija što više i koristit ću ovu četku koju sam koristila u tušu. Koristit ću malo, sad ne znam koliko treba, ali ja ne bih pretjerivala zato što se bojim da će kosa da mi se zamasi skroz od ovoga, ali ovako otprilike ovoliko ću koristiti ovog balzama i proću kroz kosu svuda. Možda može još malo. Onda ću pročešljati ovom četkom na ravno onako, pa posle prelazimo na formaciju tih poluloknica, valova, ne znam ni sama. Sad ja kad bi pustila ovako kosa da mi se osuši, to bi bio jedan veliki puf posla. Ovdje sada uzimamo ovu vodu i sad mi je masna ruka. Sada treba da uzmemo ovu vodu i da naprskam dosta na kosu kako bi bila što mokrija. I onda kao ovako gužvam kosu ka gore. Preko ovih ovako valova ide gel. Ja sam uzela ovaj zato što je bio najjeftiniji. Ja nisam sigurna koliko ću često ovo raditi, mislim, uzela sam sada najjeftiniji prosto da vidim da li uopšte radi. Uzet ću isto sličnu količinu kao i ove kreme i zgužvat ću onako u kosu svuda. Mislim da ne bi bilo loše da se kosa prevrne ka napred zbog volumena. Tako. A sada uzimam jednu pamučnu majicu, bilo koju neku staru, i ovo ću koristiti umjesto peškira, da prosto pokupim kosu od ozdo i stegnem da izađe sav višak vode. Sada mi, tu što sam opet ja gledala te videe, rečeno da se preko gela stavi pena. Za penu sam uzela ovu Taftvu penu za volumen, ne znam sad. Ne znam otprilike koliko da koristim, ali ovoliko, možda. I to je to što se tiče proizvoda. Ja nisam vidjela ništa drugo da koriste devojke. Sada ću osušiti kosu i treba vam onaj deo kao difuzer, onaj koji dolazi uz pen. Ja to nemam.
Mislim, imala sam ga uz fen, ali sam to bacila jer mislila sam da ga neću nikad koristiti. Tako da sam vidjela da može da se koristi ovo za procjeđivanje hrane, da prosto stavite kosu u to i osušite sa suprotne strane fenom na neku srednju brzinu i srednju jačinu toplote. Znači da ne bude mnogo toplo i da ne bude mnogo jako. Sad ja dok sušim ja ću prebacivati kosu sa jedne na drugu stranu, čisto zbog volumena, ali opet kažem, ja nisam profesionalac, ja ovo radim dosta amaterski, pa ne znam da li je ovo ispravan način da se ovo radi, ali... Na kraju sušenja ću zgužvati kosu sa ovim uljem da razbijem taj tvrdi sloj gela preko kose. I to je to. Nisam sigurna koliko sam baš oduševljena sa ovim. Za sada mislim da mi treba malo vremena da se naviknem. Posebno sa kraćom kosom, ali mislim kao nije loše. Posebno za leto onako malo da se promeni, mislim da je dobro. Samo moram uzeti difuzer ako ću ovo opet da radim, zato što sa ovim treba baš dosta vremena. Mislim da će bi bilo malo brže sa difuzerom. Ali ovako, sve u svemu, nije loše. Tačno se vidi da nemam skroz pravu kosu. Nije samo zbog užvanja, već se vide moje prirodne lokne kako prilaze polako i dolaze, ali mislim da ovo treba par puta da se uradi da bi ono baš došlo onako do izražaja. Meni se ovo iskreno sviđa, kako sve više ga nosim, bolje se osjećam, ali opet nisam profesionalac, ovo je samo bilo eksperiment, probanje, pa sam eto tako snimila iz zabave, ali kada dođem do one rutine koja meni odgovara, mogu snimiti taj video koji je onako malo sigurniji. I to je to. Nadam se da vam se sviđa ovaj video i subscribeujte se za još. Ćao!